bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledaoci. Gledate emisiju Bez ustručavanja na KTV televiziji. Moje ime je Mirela Živković, a večeras ću razgovarati sa našim proslavljenim košarkašom Željkom Rebračom. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, bolje vas naš. Željko, posle impozantne košarkaške karijere, otvorili ste Akademiju Rebrača i rešili ste da se posvetite radu sa decom, a ostali ste u košarci. Međutim, niste na nekoj od trenerskih ili drugih funkcija u košarci. Zbog čega? Pa ne, ajde, prvo, Akademija je već u nekoj pripremi bila zadnjih godinu i nešto. Onda kako je nastupila korona i ova situacija sa koronom, bilo je više vremena da se priča na tu temu i da se izanalizira kako i šta. I onda smo to u toku tog vremena i pripremili. Jer moj povratak, hteo sam nešto da radim, a da mogu da imam uticaja i da mogu nešto da promenim. Da ne bude to sad klasična škola košarke, gde će klinci da dođu i budu sat vremena i od. Da se tu prikupljaju neke članarine i da to nema nekog većeg smisla. Jer želim da uvežem i košarku i da se radi ozbiljno, a i da klinci dobiju i to neko akademsko ili neko novo iskustvo koje prati košarku od nutricionizma, engleskog jezika, motivacijalnih razgovora, da dođu ljudi iz raznih branši prilagođeno deci da čuju ta neka nova iskustva, da to bude uvezano. To neko moje iskustvo kroz koje sam ja prolazio kao klinac i kasnije u svim velikim sistemima gde sam igrao, da to mogu da složimo jednu priču i da to prenesemo na novi raz. Ali da li vam je to bio plan posle završetka profesionalne karijere ili ste prosto možda i planirali da radite nešto drugo, pa na kraju ste se odlučili za ovo ili ste od uvek želeli da radite sa decom? Pa nije, nego kad sam završio karijeru, bilo je neki razgovor da budem u sklopu reprezentacije, neki klub, ali nije me to u tom momentu interesovalo. Trebalo mi je da izađem malo iz sporta i da u neki realan život i da spoznam neke druge stvari i da dobijem na iskustvu i na svemu. Zbog čega? A sad, stiče se utisak da sportisti posle završenih karijera baš i vole funkcije, znate? Pa ja smatram da nisam bio spreman u tom momentu i jednostavno sam radio neke druge stvari i onda sam sada, kada smatram da imam mnogo više iskustva, zreli sam i imam drugačije poglede na sve to, a znam na koji način sada da prenesem to neko i svoje iskustvo, konkretno kroz akademiju. Jer oko akademije tu ima još mnogo raznih mogućnosti koje možemo da radimo. I smatram i vidim sebe sada da to mogu mnogo bolje da uradim. Mislim, na funkcijama se uvek može biti. Ne kažem da ja bežim od toga jer smatram da mogu da dam u sportu mnogo, ali to neko naravno treba i da prepozna i da vidi, ali sigurno da mogu. Ali ja želim i želeo sam kroz zadnji period da ja steknem dovoljno iskustva, da ja to mogu na pravi način da sagledam i da prenesem. Da mi bude jasna cela situacija o svemu. Eto, to je neko, ajde kažem, moje neko razmišljanje. Po čemu se Akademija Rebrača razlikuje od ostalih trenerskih škola? Rekli ste da ne želite da radite u nekoj, da kažem, u nekom ambijentu gde će deca samo plaćati školarinu i dolaziti na treninge, pružati im sveobuhvatno, da kažem, znanje. Je li tako? Pa s tim u vezi da vas pitam i ko čini vaš tim i šta sve to deca uče na vašoj akademiji? Pa suština je da mene su prvo roditelji te deca, oni su me gledali kad sam ja igrao. I to je prvi neki dodir jer oni ih dovedu. Moja suština je ta da deca koja dođu, da vole da dođu, znači od kuće, od same kuće kad dolaze, da se on raduje da ide na taj trening. Kada je na tom treningu, da voli da ostane. Jer sad trenutno klinici koji dođu, oni obožavaju da dođu, jer smo pitali. Vole da ostanu i nešto duže, ono u slačionici ostanu, vole da se druže, nastala su nova prijateljstva. Meni je to odmah pokazatelj da radimo nešto kvalitetno i dobro, da se klinci osjećaju lepo tu gde idu. A to možemo da čujemo i od roditelja. To je bio prvi neki razlog
nije neki, nego je osnovni razlog da osete tu zadovoljstvo. A naravno i da nauče nove stvari koje mogu ja da im prenesem. I moj tim ljudi koji radi tu, jer su svi stručni ljudi, ljudi koji su bili dugi niz godina i u košarci, a i na druge teme o kojima razmišljamo da radimo i koje ćemo da radimo, znači od engleskog jezika, da imaju jednom nedelju engleski jezik sa sportskom terminologijom, da bude ta vrsta konverzacije, da pričamo o nutricionizmu, da ne bude to suoparno, nego ono stvarno realno kako oni to rade, ali da im na jedan poseban način to dočaramo i da im unesemo, da oni promene svoje navike. Jer, na primjer, imamo zajednički chat i onda na zajedničkom chatu mi tu ubacimo, ne znam, za početak doručak, neka tri vrste doručka koje bi mogli oni od 5 do 7 minuta da ali ovi stariji da oni sami naprave ili majke da im naprave. Ali već im je dato to da i onda sad, ne kažem da će svi odmah to da krenu, ali određeni su već krenuli pa uslikaju to pa stave na taj zajednički chat, onda neko dođe i kaže ja sam jeo jutros paštetu, mislim, okej, okay, ali moramo da krenemo, da iskoračimo i da krenemo od nečeg. Tako da je to... Pa hajde sad da krenemo mi od ishrane. Koliko je ishrana zaista bitna? Pa ishrana je najbitnija, ono što unosiš u svoj organizam. Da li ćeš da rasteš ispravno, dobro, da li ćeš se razvijaš i da li će mišićna masa da se razvija i tvoj mozak i sve to zavisi. Mislim, znam kad smo mlađi, mi to ne vodim računa, mislim, imaš uvijek energije i da to, ali nije to baš tako. Ako kreneš već ozbiljnije da se baviš sa nečim ili ne mora to biti samo sport, to može biti i biznis ili pada koncentracija i ne razvijaš se na pravi način, nemaš dovoljno snage za nešto. A mislim da je to bitno u tim godinama da im se to unese. Ta vrsta znanja. Ali da li je ishrana danas podcenjena ili precenjena, budući da nas bombarduju svih strana? Pa dobro, treba naći neku meru. Treba naći neku meru u tome. Ne odlaziti u ekstreme. Ok, ako neko želi, onda će on da ode, ali... A danas se mnogo brzo živi i ljudi danas žive po mnogo više stres nego što se ranije. I ne znaju da diluju sa tim stresom i ne znaju da reaguju kako ga... I onda jednostavno i ta brza, što kažu Amerikan junk food, ono što se unosi, to utiče i na njihovo raspoloženje i na njihovo... Jeste, ali također se negde i nameće pritisak oko zdrave ishrane, prosto se... Uvek. Pa dobro, tu ima razvoj i biznis razloga, svašta nešto je uključeno. Neko to želi da proda kao nekoj marketički. Svašta, mislim, svašta sam se naslušao i svašta sam se nagledao. Mislim, ja sam probavao dijete, nije da nisam. I kad sam trenirao i igrao, trebao sam da dobijem na mišićnoj masi ili sam trebao neki višak masti da skinem. Kad je, mislim, sve to okej, ali treba naći... Ja samo kroz ovo želim da im dam određene informacije, na kraju će njihova odluka da bude. Neću ja da donosim odluku u ime te dece ili roditelja, ali da im dam dovoljni broj informacija da oni, kada to sad, mogu sami da odluče i da kažu, mogu da idu u ovaj pravac ili u onaj. Ali samo još malo da ostanemo na ishrani. Bila je anegdota skorije na društvenim mrežama. Sine, da li hoćeš mamo da ti... ne znam, namaže na nekom specijalnom hlebu, ulje, ne znam, ili premaz od avokada sa tim i tim, ali u naše vreme mi smo odrasli, znate, već na nekoj daleko skromnijoj i prostijoj ishrani i ništa nam ne fali i tako dalje. Hoću da vas pitam kako ste se vi hranili, da li vam sada nešto fali, da li se danas preteruje i šta kažu roditelji, da li roditelji najpre poslušaju upravo te savete o ishrani? Gledajte, danas, mislim, kako je bio početak pitanja, da li je... Ranije smo se mi više kretali, pre svega. Danas klinci se ne kreću, ja znam po svojim klincima, znači svi su na igricama i na kompjuteru i nemaju fizičke aktivnosti. Mi ranije kad dođe petak popodne, ono, u osnovna škola, ti izađeš, ne ulaziš u kuću uopšte. Okej, hrana je bila kvalitetnija, nije bilo tih, pod navodnicima, steroida i to kako su
Pojačivača ukusa. Da, svega toga. Nego je sve bilo na prirodnoj bazi. Danas se to radi mnogo drugačije. A i ujedno, klinci nemaju aktivnosti. Gde sad ti, na kojim mestima ti možeš da vidiš napolju da oni da se bave nekim sportom ili da dođu sami da igraju? Ne kažem da nema, ali nema u toj količini kao što je bilo ranije. Jer mnogi su radili studije, Amerikanci su radili studije, danas aerobna pripremljenost klinaca je za, ja mislim, između 15 i 20% niža nego dece od pre 30 godina. Mislim, to sve govori za sebe. I sada, kad smo išli nešto da treniramo, išli smo sami. Danas roditelji voze, odvoze, dovoze, da li je ovako, da li. Mislim, to je sve daleko, daleko se više razmaženiji smo danas nego što smo bili ranije. I roditelji smatraju, pretpostavljam, da je dovoljno to što dete trenira određeni sport i da je, što se tiče fizičke aktivnosti... Pa ne, roditelj gleda i tako, treba da se bavi s nečim i on njega odvede tu sat vremena. Da li to sad radi se ispravno, ne radi se, to sad već se ne ulazi. Ali kaže, on se bavi tim što se bavi. Mislim, decu treba da, u ranijoj uzrastu treba da im daš više sportova da probaju. Da li će sad trenirati nedelju dana jedan, pa onda četiri nedelje neki drugi. Treba pustiti da on sam eksperimentiše i da vidi gde može da se pronađe. A onda kad se pronađe, da radi. U čemu je dobar? Pa, naravno, ja ne možeš onda sad, ajde, kaže košarka, pa sad moraš u košarku. Ne moraš, ono. Mi ovde sa klincima na početku krećemo da radimo, da uče tehniku trčanja. Klinci ne znaju da trče. Pogotovo kad su u pubertetu, motorika im je katastrofa. I što je normalno. Ali prvo, ajde, da ih naučimo da trče. A onda... Ne, ono sad dođu klinici prvi put, se bavi da ide odmah, igra 5-5, da igra basket. Ne, ajde da krenemo od onih osnovnih vežbi. Mnogim klincima su spušteni svodovi stopala. Ima mnogo problematike, jer danas na fizičkom ili kako već, to nije kao što je nekad bilo u nastavi, u osnovnoj školi, nije tako. Mi smo sad krenuli da radimo jednu vrstu i analize, da imamo u fajlu, na primjer, već smo krenuli da radimo, da se klinci istestirali, da vidimo da li imaju kifoze, da li su spušteni stopa, da možemo odmah da predvidimo koje vežbice da rade i da to pratimo. I onda da radimo to na svakih 3-4 nedelje, da vidimo iskorišćenost, da je sad ulazim u neke profesije, iskorišćenost prednje lože, zadnje lože, kako promene pravca, sva agilnosti, i svih tih stvari, i onda da kroz vežbice koje će da im dajemo, da radimo to u narednih 3-4 meseca ponovo i da vidimo da li napredujemo. Roditelj sam po sebi će imati taj fajl neki gde može da prati svoje dete. A mi možemo da kažemo, ima spuštene svodobe, treba bi da ode da uradi uloške za patike ili za cipele. Možemo da im pomognemo mnogo kroz taj rad. Neće svi biti vrhunski sportisti. Treba da budu dobri ljudi, a da im ovo pomogne u njihovom razvitku. Možda će otići negde da studira i ta košarka može da im pomogne da dobiju stipendiju ili šta već, ali da upoznaju nove ljude, nove klinice koji će kasnije ostati neka prijateljstva za buduće. Mislim, ima mnogo razloga zašto bi trebali na ovaj način i da radimo i da se družimo. I može se saznati mnogo stvari novih. Dakle, kroz lepo druženje i treniraju košarku i žive pravi život, ali pretpostavljam da nećete, odnosno da ćete na vreme prepoznati i talent. Pa naravno, mi ovde ko dođe, ko krene da se bavi, neće tu ostaviti zauvek, nego u određeni broj, da li 2 ili 4 godine ili koliko već. Mi ćemo biti ti prvi koji će da kažemo da treba da idu dalje, da su prevazišli ovu sredinu i da treba da nastave dalje. Mi smo ti prvi između roditelja i onog nečega što im sledi kasnije u njihovim životima. I da to prepoznamo i da podignemo na viši nivo. Znači da izvučemo iz deteta onog najboljeg što možemo da izvučemo. Jer svako dete nije isto. Imaju različite, ja to kako kažem, imaju različite dugmiće gde se pale. Možda je neko povučen, a ima skriven talent. A ono koje je možda više aktivnije ne znači da će da bude bolji od onoga, nego treba da to prepoznamo i da ga aktiviramo i da on te sve svoje skrivene mogućnosti pokaže. Mislim, treba malo biti psiholog i da se prepoznaju te stvari. Ali draži je u tome, da se radi na tome i da pokušamo to da
sprovedem. I pretpostavljam da imate i različite pristupe za onu decu koja treninge i košarku već sada, iako su možda i mali, shvataju veoma ozbiljno, a ima i onih koji to, iako su talentovani kroz druženje, prosto igraju. Pa ne, ima, mi gledamo košar. I po godištima. Mm-hmm. Prvo, ajde, to se gleda i po godištima i naravno mm-hmm. i kasnije delimo ih po kvalitetu. Znači, ako ide u neku nižu grupu, a starije godište ne ide u nižu grupu da bi bio kažnjen, nego ide zato što treba da nauči da krene od onih basic stvari. Nismo ni mi krenuli od petog razreda ili osmog, nego smo krenuli od prvog. Znači, kreneš da naučiš ono osnovno o košarci, pa to podižeš na viši nivo. Jer da bi igrao košarku, moraš da imaš dozu samopouzdanja, a samopouzdanje ćeš steći ako je tvoj individualni kvalitet na višem nivou. Kada ti stekneš da može da se da barataš sa tom loptom mnogo bolje, ti ćeš ići i rasti u toj košarci i bit ćeš sve bolje i bolje. A ne sad, ja ću te staviti u neku stariju selekciju, a ti ne zadovoljavaš to. Nego, ajde prođemo sve korake, svaki stepenik, pa onda ćemo vidjeti. Ako ti preskačeš te stepenike čisto zato da bi bio u toj nekoj boljoj grupi, onda to nije ispravan napredak. Od kog, do kog uzrasta imate dece u akademiji? Dobro, u akademiji od 2012. godište, pa do 2005. Tako da imamo razne uzraste i sa klince koji su tek krenuli, prvi put uzimaju loptu u ruke, a ima koji su se već se bavili i pokušavamo da to bude srazmerno. Jer ne znači da dete, ako je mlađe, neviđen je talenat, da zna, treba da sad radi 7 puta nedeljno i da ima 2 puta dnevno trening. Znači, nije ni ono sposobno, jer može da mu dođe u jednom momentu da se zasiti svega toga i da mu bude muka od košarke. Znači, treba prilagoditi i godište njegov mentalnom sklopu i raditi sa njim. Ali moraju da budu i stručni ljudi koji će se baviti sa tim i da to prepoznaju. Ja jedan segment mogu da kažem moje neko iskustvo, ali drugi ljudi su tu koji to mogu da snime i vide i da pomognu to. Da li ste recimo akademiju pripremali možda po uzoru na neke druge svetske ili evropske akademije, budući da ozbiljno i temeljno pristupate svom poslu i da kod nas se ipak sve svodi na neku trenersku školu i ne samo u košarci, nego u svim sportovima i da je to prosto koliko će neko napredovati više individualna stvar. Da se sve svodi na napor, izuzetan napor pojedinca, odnosno roditelja, porodice. Pa mi smo, moje neko iskustvo koje, kroz koje sam ja prošao, od Novog Sada, Beograda, kasnije Italija, Grčka i sve gdje sam išao, bio sam u najboljim sistemima mogućim, košarkaškim sistemima, sportskim sistemima. Upoznao sam mnogo ljudi i van sporta. Naravno da sam gledao i te kampove i akademije, imam svoje neko mišljenje i moj program u glavi, kako ja to vidim i na koji način to mogu da prenesem i šta bi trebalo da radimo da bi bilo ispravno. Naravno da treneri moraju da imaju, da prođu škole da bi mogli da prenose, da bi prenose znanje. Ali ne uči se sve ni u školi. Jer to neko iskustvo koje sam ja imao, to ne piše nigde u knjigama. I ono je neprocenjivo, jer određene stvari mogu da vidim odmah u delići sekunde, mogu da primetim, a na neko, ako je samo čista teorija, ne može to da vidi. I to je razlika kad se gledaju utakmice, kad ti imaš toliko iskustva, ja je vidim na jedan način, neko ko to gleda, ko nije prošao sve to, vidi na drugi način. I koliko se razlikujemo da ćemo i kasnije o vašoj karijeri i o tome šta ste prošli i u Americi i u Evropi, ali koliko se razlikuje taj američki sistem i, da kažem, škole košarke, a koliko evropski? Pa dobro, NBA sam kao NBA, to je biznis. Mislim, igrača tu ima, mislim, 430 do 450 igrača. Nema ih sada, a to je za široke narodne mase, što da ljudi uživaju, dođu tamo, završavaju poslove, pojedu, pogledaju malo, mislim, da bude što više poena, da bude to atraktivno. Traži se da su igrači koji igraju napad, da su privilegovani više nego oni koji igraju odbranu. Danas trenutno, ranije to nije bilo tako, pre jednom 15. godine, 90. godine, ajde da kažem. Ali radi se sve, rade se analize da šta ljudima prija za oko, da se u tom pravcu ide.
Ali nas... da li su zaista ulagali u košarkaše, da li je prepoznaju? Pa da, ali oni gledaju, imali... oni prepoznaju, o, ne, oni gledaju i prepoznaju talente svuda po svetu. I u njihovom NCAA tamo na koleđu i naravno i u Evropi. I plaćaju to, ako vide, uzimaju i plaćaju da bi bili u toj areni tamo. I, a, naravno da će da rade da usavrće to još da podignu na viši nivo. Ali basic, one basic osnovne stvari rade se na, na koleđima i u tim školama košarke, kao, kako u Evropi, tako i na koleđu. Ali ne, ne toliko, ne radi se toliko sada u NBA-u. U NBA-u se nadograđuje sve ono što si naučio. E sad, sa kojim znanjem, predznanjem ti dođeš? Ali pretpostavljam da koriste zaista napredne tehnike i da ste imali pa ne, ma, naravno, fenomenalne uslove. Ne postoji samo ništa iznad. Ne postoji ništa iznad. Ništa iznad, to hoću da vas pitam. Ne, u NBA-u dakle, ne postoji odnosu... ne, napredne, sve moguće. Ali a, tamo su igrači individualno moraju da rade na sebi. Ako ti uzimaš, neće ti toliko klub pomoći, na primjer, nutricionista. Morat ćeš sam da ga nađeš za sebe, da, da se još više posvetiš tom. Jedino ako nisi onaj, što kažu, franchise player, pa si im mnogo bitan, pa će da ti pomogu, kaže imamo ovoga i ovoga, ali opet tvoja odluka da, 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 ne, da ti dakle, izabereš. Dakle, oni ti pruže sve, a ti sam... Pa ti trebaš da izabereš šta želiš od toga, ali moraš da prepoznaš to. Ali mnogo ljudi okolo, menadžeri, svi koji su uključeni u sve to. Ali mi to poistovećujemo sad sa ovom košarkom, kad vodi klinac igra, ima 10-12 godina, da li je za NBA? Mislim, da li je za NBA? Ne znamo ni da li je za ovu našu ligu, a ne da li je... Jer sve, za godinu dana ili dve može sve da se promeni. Mislim, mnogo treba maštati i treba... Ja sam uvek za to da treba da se mašta, da se maštaju veliki snovi. I da se postave ogromni, veliki, najveći mogući ciljevi. Pa ćemo da vidimo dokle ćemo stignuti. Ali čekajte, pričat ćemo i o tome, ali samo da mi kažete kakva je evropska škola, da kažem, košarke, šta ste u Evropi, koliko se ona razlikuje od te američke i koliko je ozbiljna? Pa mislim da mi, ajde govorimo sad za Srbiju, ranije Jugoslavije, imamo najbolju moguću školu košarke koja može da se zamisli. Mi nismo možda bili cenjeni toliko u Americi jer su smatrali, jer su je oni izmislili i oni smatraju da je to njihovo i svi ostali nemaju pojma. Otprilike takva je bila teorija. Jer kad smo odlazili, teško, od krajem 80-ih, 80-ih, 90-ih, teško je bilo otići u NBA. Nisi mogao tako lagano da se probaš. Danas je to već drugačije. Više se ceni evropski igrač, naši igrači, mnogo lakše ide tamo. Jer su više izanalizirali ono što mi radimo. Mi ulazimo stvarno u detalje. Ono ranije, ta ranija srpska košarka koja je pre svega. I naravno da je cenjena. E sada ste pomenuli da bi svi želeli da završe kao NBA igrači. I tu je negde možda i pritisak i roditelja i ta velika očekivanja i od samih. I od deci, od roditelja, da prosto možda i zbog materijalne dobiti na kraju krajeva, jer znamo svi da... Pa to je osnovni razlog, zato što jedan od osnovnih razloga, svi žele da izađu iz svoje neke materijalne situacije, da li kroz decu ili na način, jer vide tu mogućnosti, jer stvarno u košarci su ogromne sume koje se plaćaju, u NBA-u. Ali svi misle da je NBA tu iza ćoška se nalazi i... To je lako. Nije. Postoji milion stvari na tom putu koji ti moraš da odrediš, a i to nije garancija da ćeš da uspeš. E onda postoji druga strana, da taj menadžerski deo koji ti obećava svašta nešto, a roditelj koji to ne prepoznaje, on se uhvati tih rečenica koje mu tamo neko izgovara i ide tim putem, a onda se razočara ako to nije tako. Jer u suštini oni dobiju informacije, one koje svaki roditelj želi da čuje i to mu se servira. Ja to prepoznam, ja to vidim, jer sam i prolazio kroz to i želim na neki način da ih pripremim na te neke situacije. Ali svi mi želimo da instant završimo nešto odmah tu preko noći, ali nije tako. Rezultati, svi vole da ide tim širokim putem ono, do rezultata. Ne vole onim niskim, uskim, pa da, jer je mnogo teže. I čeka se duže, ali je kvalitetniji i preće da se uspe. Jer potrebna su odricanja i rada na sebi. Mislim, moraš pre svega da budeš zdrav. I da, pare ili novac
oni moraju da budu posljedica rezultata koje ti napraviš. Tebi prvo treba da bude tvoj, da imaš prvo sportski motiv, znači da napraviš rezultat. Znači da radiš ono, to što radiš, da to voliš. I da napraviš rezultat, a kao posljedica tog rezultata u sportu i bit ćeš materijalno nagrađen. A ne da ti novac bude uzrok nečega da se ti time baviš. Čim ti je uzrok novac, a ti se baviš košarkom, teško tu može da bude nešto. A prepoznajete to ko... Pa ne, vidi se, da. Vidi se. Pa, da. A ono je pokušala da se priča i onda roditelji nekad misle da znaju. I onda dođu da pričaju na temu, ajde sad sa mnom ili sa nekim iz košarke, da pričaju na tu temu. A kad ga pitaš, a izvini, da ti ja kažem nešto u tvom poslu kojim se ti baviš i što ne radiš ovako, pa kao ti ne znaš ništa oko toga. Pa rekao, a zašto bi ti trebao da znaš? O, mislim, ulazi se, prelaze se neke granice i ne sluša se struka. A koliko se slušaju deca i koliko je to... Pa vrši se veliki pritisak na decu. Deca, ako ima neko, sad kažem, 13-14 godina, izgleda da je visok i deluje kao odrastao čovjek, svi misle da je njegova glava spremna za određene napore i određena odricanja. Jer je sve to drill. I nisu svi spremni da to podrži. Ti moraš da pripremiš njega za tako nešto da bi on izdržao. Možda on deluje s polja tako, ali iznutra je možda krh i ne može da to izdrži. Jer video sam, susretao sam se s ekstremnim talentima, a psihološki ne može da izdrži ni stres, ni sve to što košarka traži na vrhunskom nivou. A bilo je situacija ko nije talentovan, a svojim radom, jer mu je glava spremna na sva ta odricanja, može da postigne. Znači, nije da neko ko je ekstremno talentovan da uvek mora da uspije. Hvala vam na ovom. Ima mnogo više faktora u tome. Hvala vam na ovom prvom delu razgovora. Poštovani gledaoci, za nekoliko minuta nastavljamo emisiju. Ostanite uz naš program. Bez ustručavanja. Poštovani gledalci, pratite emisiju Bez ustručavanja. Nastavljamo razgovor sa našim proslavljenim košarkašem Željkom Rebračom. Gospodine Rebrača, pričali smo o tome da li su klinci, odnosno deca, psihološki zrela za pobede i za poraze na kraju krajeva. Kako poraz utiče na glave mladih ljudi, mladih sportista? Pa mislim kako da je poraz bitan jako u razvoju. Mislim da je on pozitivna stvar. Bez obzira kako mi sad to gledali, ali poraz te formira, ojača te i ako ga ti doživiš na takav način kao što sad ja to prezentujem, onda ćeš ti biti mnogo bolji. I mislim da porazi životni, ne samo košarkaški sad da li si dobio utakmicu ili ne, pobjede ili porazi. I u tvom realnom životu neće sve biti idealno i bit će i nepravdi. Svega što okružuje to, ti moraš da iz toga izvučeš maksimalno i da te ono formira kao nekog novog čoveka i da u sledeću situaciju ulaziš sa tim iskustvom i da ideš dalje. Svi mi imamo i životne, imamo, ok, sportski poraz, i oni su mene formirali, nisam ih imao mnogo, ali sam ih imao, ali su me formirali, isto tako i u životu, imaš određene situacije životne koje ne možeš da rešiš, trebaš da pustiš, ona jednostavno ne može, ali će te one formirati da ti nastaviš dalje, ne trebaš nikada da staneš, ja uvijek, to je moje neko iskustvo. Bez obzira kakav je problem, treba da ideš, nastaviš dalje da hodaš. I malo pre smo pričali o roditeljima i koliki pritisak vrše na decu. Međutim, kakav onaj primer zapravo, koliko deca slede primer roditelja što se tiče i zdravog života i treninga i fizičke aktivnosti uopšte, budući da, pretpostavljam, evo i sami ste rekli da nije dovoljno samo dete odvesti na trening. Da li je bolje da je roditelj uključen u, da kažem, celokupan taj život koji nosi, recimo, konkretno u ovom slučaju košarka ili ne? Pa, naravno da roditelj treba da bude uključen, ne u tom stručnom delu, ali u onom delu kad on dođe na taj trening, da vidimo kad ode kući kako će se da ponaša, da se priča sa roditeljem kako se ponaša iz određenih situacija ako je izgubio utakmicu. U košarci znaju namerno da se rade neke stvari koje su nepravedne, naprimjer da se svira faul kad nije faul. Da vidimo kako će to dete u tom momentu, kako će da odreaguje. Da li će
ako me razumete šta... Jasno, jasno. Znači, namjerno se uradi nešto da vidimo kako će u nepravidnoj situaciji dobiti. I onda tako nekih par situacija, on ode kući i žali se da je to. Ali rekao, to je namjerno urađeno na taj način, jer u životu mu neće sve biti med i mleko. Znači, da ih stavljam u te situacije nepravedne i da on... Jer zašto se u košarci to radi? Nepravedno mu se svira faul na treningu. Ako on reaguje agresivno ili kako već, da može da dobije tehničku. Kada je, ne znam, zadnjih 5 sekundi desi se ista situacija i nepravedno mu neko ocira, dobije tehničku, 2 bacanja i ne znam, izgubio je utakmicu. Ali, znači, moraš da kontrolišeš svoje emocije, da imaš kontrolu i samog sebe i svojih emocija u datim situacijama koje su stres. Imamo vrhunski igrač koji su na treningu odlični, a kad dođe utakmica pred velikim brojem gledalaca televizije, ne igra ni približno onog što je igrao na treningu. Znači, ne može da igra pod tom dozom stresa. Mm-hmm. Tako i klinci. Ako im roditelji vrše toliki pritisak, oni neće dati maksimum od sebe. Treba da se radi i sa roditeljima. Iz tog razloga spominjem i edukacija roditelja. Da čuju te nove, da čuju iskustva koja mogu ja ili moj tim ljudi koje mogu da prenesu i da oni pronađu sebe u tom. Jer ne treba da traže nešto da se to reši za mjesec, dva ili za 6. Nekad je malo i bolje sačekati da bi se napravio bolji rezultat. Neće to nigde pobeći. Sve će to doći na svoje, samo treba imati strpljenje. Ali strpljenje je nekad ga i nemamo. I da li smo zaista talentovana nacija? Da li možemo reći da smo talentovani? Pa već smo to dokazali da jesmo. Mm-hmm. Već smo toliko, generalno nacija, ne samo kroz košarku. Ok, košarka je možda napravila najviše rezultata. Da li smo i dalje talentovana nacija? Da li... Jesmo, ali manje radimo. Mm-hmm. Mi ćemo uvijek biti talentovana nacija, samo što manje radimo. To je suština. Što smo postali lenji. Nije to... Smatram da se ranije radilo više, jer ja to vidim kroz razne situacije. Jesmo i dalje. Ljudi, nas ima koliko? 8 miliona ovdje ili koliko već? Pa, manje. 7, 8 ili koliko, ali govoreći sve generalno. Imamo prvake svete i u košarci, i u vaterpolu, i u odbojci, i u raznim individualnim sportovima. Nije to baš toliko normalno da toliko mala nacija u odnosu na ostale velike da to takve rezultate pravi. Znači da ima nešto kod nas što je specifično. Samo što smo mi ekstremi, mi u tim timskim nekim ovim sad, što konkretno sam nabrojio, pravimo neviđene rezultate. A isto tako znamo da budemo i destruktivni, da odlazimo u nekim drugim stvarima. Ali kad se ujedinimo i kad razmišljamo na pravi način, kad imamo sistem po kome funkcionišemo, možemo da pravimo, uvijek pravimo vrhunske rezultate. Izjavili ste da ne vidite mnogo talentovanih mladih košarkaša u ovom trenutku, izuzev naravno Nikole Jokića, Bogdana Bogdanovića, Miloša Teodosića, u smislu da nema njihovih naslednika. Talenat je jedno, rad je drugo. Postoji uvijek talentovanih klinaca, samo se ne radi dovoljno do tog nivoa. Ja sad, trenutno sad ovako, kad se napravi ono koliko sam mogao da vidim, ima talentovanih, ali se ne radi dovoljno da bi došli na nivo Jokića ili Bogdanovića, koji su zadnji. Sad, konkretno, u narednih 2 godine, da li vidim nekoga ko će na tom nivou? Ne vidim. Možda ima 1 ili 2, ali mora i da radi. E sada, ti za godinu ili 2 možeš mnogo, ako se napravi sistem da se rade sa tim mlađim selekcijama, možeš da podigneš, od 2 do 4 godine ćeš podići taj nivo i da se vrati taj sistem koji smo ranije imali. Ali trenutno tu nešto ne radimo kako treba, ne radi se dobro. Ne radi se dovoljno, više ne da nemamo znanja da to radimo, nego hoćemo nešto na brzinu da uradimo, a to nije... I samo još malo da se vratimo na vašu akademiju. Rekli ste da ih podučavate sportskoj etici. Šta ona podrazumeva? Da li se u sportu poštuje etika i koliko ona bitna? Pa uvijek je bitna, ali danas je mnogo sve... Ceo svet je danas nepravedan. Ali želimo da pospešimo njihovu komunikaciju između njih, da poštuju tu loptu, da poštuju to čime se bave. Moraju pre svega, kad dođu na taj trening, da bi bili najbolji, moraju da znaju da moraju da se posvete tome
da rade dovoljno da bi napravili rezultat. Ne samo u sportu, nego u svakom biznisu, u svakom sportu, nebitno koji je biznis u pitanju. Moraš da se posvetiš i da respektuješ to što ti je dato. I taj tvoj talent moraš da respektuješ i taj rad moraš da ga poštuješ i da ga daš. I da daš najviše ono iz sebe, na pravi način. Mislim, jedni da poštuješ svoje trenere, svoje saigrače. Mislim, to je osnovno. Znam kad dolaze tamo da moraju da se jave, da kažu dobar dan i da kažu doviđenje. Da kažu dobro večer ili lako noć. Mislim, to su osnovne stvari koje moraju da imaju. Da poštuju trenera, starije, da znaju da se odoslovili na vi ili... Mislim, za mene su to osnovne, to znam šta sam povukao iz kuće, iz porodice. Mislim, ja to znam da to kreće iz porodice, ali želimo i da vodimo računa o tome. Nije to ništa komplikovano, ali opominjamo klinice kad dođu, kažu dobro večer. Ili kažu lako noć. Ako ne kažu, mislim, ne možeš da... Ono uvek kažem kad krava uđe u šta li kažem, muj. Mislim, ali mislim da je to normalno što radimo i što tražimo. Nije to ništa... Ali to se malo negde zagubilo. I o tome, o sportskoj etici i o mnogim drugim stvarima će deca učiti na kampu na Zlatiboru koji organizujete. Što nam možete reći o tom kampu? Kada će biti i za koji uzrast? Kamp će da bude... Od 3. jula do 10. jula i od 10. do 17. Vidjet ćemo za dalje zbog zavisnosti od situacije. Uzrast je od 2010. godišta do 2005. ajde kažem 4. 5. Sad, nije sad striktno sve kako je izreklamirano, ali u tim okvirima klinci mogu da dolaze i radit ćemo na svemu ome što propagiramo kroz akademiju, da unesemo te inovativne stvari. Jer svaki ovaj segment program, da li je engleski, da li je to neko predavanje i edukacije, nutricionizma ili čega već, zahteva određenu pripremu i da se to uradi na ispravan način. Svi mi imamo milion ideja, ali jednu ideju treba napraviš korak da je sprovedeš i da je razložiš na činioce da bi je sproveo. Tako da, bavit ćemo se s tim i nadam se da ovo je sad prvi kamp i nadam se da ćemo donesemo neke nove promjene, da će klinicima biti interesantno. Zbog čega je kamp bitan za pripremu mladih košarkaša? Zato što tamo ipak idu bez roditelja, ipak intenzivno. Pa da budu odvojeni. Jeste, prvo, intenzivnije druženje, uzima im se telefoni. Neće imati prilike toliko, imaće ono možda 15 minuta da se javi roditeljima. Ali pre svega da se druže, da budu odvojeni, da vide neki novi sistem, da imaju režim ustajanja, prepodne, obaveza koji im slede u toku dana, organizovan doručak kad je, ručak, predavanje. Ali mislim da je to dovoljno za te klinice 7 dana da osete taj drill, ja ga zovem. I inače, deca zaista, odnosno, bez obzira o kom se sportu radi, zaista vole kampove, iako su naporniji treninzi, pa prepostavljam da će i ovdje biti naporniji. A naravno, druže se, onda pre svega, sve je i do druženja. Ti onoga ako radiš, ako se druži, ako ti je fino, zašto to da se ne baviš sa tim? Treba im dati maksimalno i kroz to druženje da im daš i ove druge stvari. Da odu negde na izlet, na primjer do Drvengrada ili kako već, da jedan dan provedu zajedno. Da vide neke nove stvari, da im kaže neku novu knjigu da pročitaju ili da rade na... Mislim, to nije jednostavno, ja sad pokušavam da, ali na jedan određen način želim da im to prenese kroz zezanje pre svega. Da im to bude interesantno, jer tako će pre da zapamte. Nego da bude ono suvoparno, pa im kaže... A to znači da ste blagi? Niste strogi? Pa, strogost. Strogost, mislim da to nije ništa, ali ne smemo da se vređamo i da ulazimo u neke granice gde, ali strogost uvek mora da postoji. Strogost nije ništa loše, ali... Dakle, ozbiljnost prema košarci, ali na drugarski način. Pre svega ozbiljni, nije to strogo, ajde, ovo je dobro, pre svega ozbiljnost je. Da poštuju ono što se traži. Svi smo mi tu dobrovoljno da dođemo, niko nikog nije naterao na to. Onda ajde da to ispoštujemo, to što se traži. I kakav odnos imaju ta deca prema vama, budući i sami ste rekli da su njihovi roditelji gledali vas
Ne, maksimalan respekt, ne, stvarno nema. Ja, radili smo neka testiranja, došli su profesori sa fakulteta da urade neka testiranja za klinice, kaže da meni, za mene to, ja sam bio duplo veći nego što sam sad, zato što je profesor rekao da nikad nije radio sa decom koje su kulturnije. Ne, sjajno. Mislim, za mene to, meni je bilo sve to već dovoljno, da. Toliko mu je bilo jednostavno da odradi sve to u dve nedelje što je radio, da, eto, za mene je to ogroman kompliment. Ja. I sada za sve one roditelje koji gledaju u ovu emisiju i možda razmišljaju da li da pošalju decu na vaš kamp, a pitaju se da li će biti poštovane epidemiološke mere, šta ćete im reći? Pa ne, naravno, sve će biti ispoštovano i pratit ćemo mere kako situacija bude. Nadam se da će ovo da što pre da prestane, ako je to moguće. Ali, s druge strane, ne može život ni da stane. Moramo na neki način da se adaptiramo. Ne možemo da se zabijemo kuću ili u stan ili već gde i da ne radimo ništa. Ali ćemo da ispoštujemo maksimalno da ne ulazimo još veći problem kojeg imamo. Znači, pratit ćemo sve pa ćemo da vidimo. Prosto, i da, želim da vas pitam da li ćete otvarati akademiju možda i u nekim drugim gradovima u Srbiji, budući da ona postoji za sada samo u Beogradu. Kakvi su vam planovi? Pa i to je plan, ali prvo želimo ovo da postavimo na ispravan način. Jer svaki ovaj segment, svaki ovaj program zahteva vreme i pripreme i da se to implementira. I prvo želimo u Beogradu, ali plan nam je i u unutrašnjosti da nađemo bar jedno mesto dole u Srbiji, a i u Vojvodini. Da bude Srbija pokrivena, ali moramo da nađemo i ljude koji će da prate tu ideju, ne da to bude samo čisto radi otvaranja, nego da ljudi koji budu radili tu moramo da imamo iste ili slične ideje i pravac kojim ćemo da idemo. Jer tu ima mnogo ljudi, pametnih ljudi, čiji glas se ne čuje, a mogu kroz mene da se dođe do njih i da se čuje. To što rade dobro. I želim da ih uključim, pogotovo, ne znam, iz unutrašnje Srbije. Ljudi koji kvalitetno rade, ja ne čuje ih niko. Lakše će im biti da kroz mene to čuju. Jer ja, na primjer, sada, ja mogu sada da kažem neku najveću glupost. I to će svi da uzmu i da se povode s tim. A taj neko koga niko ne zna, može da kaže najpametniju stvar i neće ga niko čuti, neće hteti to da radi, nego će moju glupost da sprovodi. Otprilike tako, ajde sad to da dočaram na taj način. Zašto te neke ljude koji dobro, odlično rade, da probamo da podignemo njih i da te ideje, da ih okupimo oko jednog sistema, što želimo da sprovedemo. Ali razmišljamo sigurno o tome dalje. I to oko sistema koji i tekako funkcioniše, budući da vaš tim u Ligi pionira postiže odlične rezultate. Kako ste to uspeli? Pa nismo se povodili samo s rezultatom, nego smo pokušali da radimo individualno, da radimo te neke stvari, a ja kažem uvek, ako radiš dobro, posledica tog dobrog rada i rezultat će da dođe. Okej, ovo je još rano za opšte neke, ali napravili smo solid, da li je 6-1 ili 7-1 odnos pobjeda i poraza, ali klinci se trude i odlično je, ali nije nam prevashodno to. Prevashodno su nam deca koja treba napravi način da se razvije. Ali šta kažete, šta kada pričate sa decom i kada vidite da je neko već ozbiljan košarkaš ili će biti? Pa nije ozbiljan košarkaš, nemamo još ozbiljan košarkaše. Ali, dobro, hajde. Ali imaju potencijal. Da li mogu to tako da se izrazim, ako kažem ozbiljniji košarkaš ili već... Da ozbiljnije shvata košarku ili treninge, da već vidite, možete da vidite to u njemu. Ne, naravno, ali mi ćemo da i govorimo u tom pravcu da ćemo reći onog momenta kad smatramo da je prerasto to, da treba da ide dalje. I na prvom mjestu ja ću da mu pomognem u tom pravcu da ide. Neću ga sigurno držati tu da bi on tu ostao, a prerasto je sredinu. Ali hoću da vas pitam, na koje im to greške ukazujete? Šta je to gde ste vi pogrešili? Koje ste greške pravili? Da li su to izlazci? Da li je to, možda i eto, i pomenuli ste ishranu? Pa, od ishrane izlazaka, svi kad uđu u pubertet, svi, pod navodnicima, polude. Ali to je, mislim, a to je sasvim i normalno. Dodiraju stvari, jer tu dolazi dodiru i sa cu, i od droga, alkohola, svega. I moramo da im se ukaže na te stvari. Mislim,
To je najgori mogući period kad oni mogu biti u dodiru sa tim i da to utiče na njih, jer do juče mogu da budu najbolji talenti, a dva mjeseca mogu da se odaju tim izlascima i alkohol ili već čemu i da im to poremeti sve i da ništa ne bude od tih snova. A to je mnogo lepo, jer ako si ekstra talentovan i uzmeš neke malo veće, ti već gledaš kako ćeš da izlaziš, da se provodiš i da... E sad, kako kontrolisati te telesne stvari, kako kaže, taj telesni užitak svega toga, a staviti ovaj cilj iznad svega. Mislim, ne može to svako i zato ne može svako da bude vrhunski. Koliko se karijera na ovaj način završila? Pa mnogo. Ja sam bio svedok mnogo karijera koje nisu. Ja ne znam sad, ali znam da sam i ja mogao više, ali nisam. Jer sam ja u određenom delu, kad sam više volio te neke telesne stvari, u smislu da volim da izađem i da mi bude lepo, ali sad zavisi koliko smo spremni u glavi da to sve iskontrolišemo. Ja sam znam u jednom momentu kada sam klinac bio, išao sam negdje, bila Kikinda, neki kamp, nešto, ne. Određeni moji drugari nisu išli, kaže, ja hoću da idem na more. Mislim, i on je išao na more, a nije bio na kampu. Ja sam bio na kampu, mislim. A bio je odličan talent. Ali onda otišao na more, jednu po drugi put neka situacija i nije ništa bilo toga. Dok sam ja trenirao, ajde da kažem tako. Ali sve zavisi od naše glave koliko smo spremni. I na odricanje. Pa naravno, odricanje. U bilo čemu, ne samo u košarci, nego i bilo koje branše s kojim se bavim. Ako ne odričeš se... Niko nije postao vrhunski u nečemu. Ako je samo to, ono, ajde, završim fakultet, završim školu i to je to. Znači, moraš da se edukuješ stalno i stalno da radiš na sebi. Na treningu, samo onom timskom, nećeš postati najbolji, nego moraš da imaš individualne treninge, znači moraš da radiš na sebi. Da li od ishrane, da li od razgovora, individualnog rada, a ne samo u košarci, nego i u drugim branšama ljudi kojima se bave. Ali koliko se i košarka i košarkaši, koliko su se promijenili u ono vrijeme kada ste vi igrali i zaista osvajali impresivne rezultate o kojima ćemo govoriti u nastavku emisije i koliko danas, koliko su oni danas zaista super ljudi, kao da su nadljudi, super sportisti, možemo ih gledati u specijalnim emisijama gdje je sve nekako napredovalo. Kako se došlo do toga? Da li je sport toliko postao biznis? Pa nije to, postao je previše biznis. Previše? Pa jeste. Ne gleda se, ok, gledaju se rezultati, ali gledaju se rezultati iz tog ugla da se zaradi više. Izgubio se taj sportski duh. Mislim, ok, normalno, sad je ekonomija sve. I sad ima medija, svih ovih mreža, socijalnih, ima ih nas. I teško je, sad kad razmišljam, nisu oni bolji od nas tada kad smo mi, nego sad to sve više dostupnije, vidljivije. Mislite da je samo marketing? Pa ima mnogo više marketing. Pa ko je znao za nas šta smo mi radili? Sad, mi smo bili idealni, nismo ni izlazili, ništa nismo radili. Mislim, sad, mi komentarišemo šta da su bile ove mreže, ovi telefoni, da može da se slika i da je bilo u naše vreme. Bilo bi katastrofa, ne znam i da li bi... Ali mi smo to znali da kontrolišemo u tom pravcu, jer ako smo ostali do 6 ujutru, i ako smo radili to što smo radili, ali mi smo 9 bili na treningu, nismo odustali, kažem, je bolje na stomak, pa ne možemo sad. Bez obzira što nismo ni spavali, nismo odradili trening, pa smo išli posle da spavamo, ali nismo odustajali. Ne kažem da to danas ne rade, ali se drugačije radi nego što je to bilo ranije. A da li se desilo da se možda nekad uspavate, iako vas čeka neko bitan? Pa može da se desi, ali stvarno to je bilo minimalno. U onom krugu ljudi gde sam se ja kretao, stvarno smo bili svi maksimalno posvećeni tome što smo radili. Bez obzira kakve gluposti smo pravili, i mi smo pravili gluposti, neviđene gluposti. Ali smo ipak bili posvećeni i respektovali smo ono čime smo se bavili. Bez obzira što smo izašli, ipak smo otišli na taj trening i odradili ono što je
što smo morali za taj dan da uradimo. Dakle, nisu danas košarkaši fizički spremniji nego što ste vi bili, odnosno vi to kažete, to smatrate. Pa ja to, mislim, mogu da komentarišem zato što sam u dodiru sa tim. Da, to hoću sam... Rade se neke druge stvari, radi se na individualnoj tehnici mnogo više i mnogo bolje baratuju sa loptom, a da su fizički spremniji, kao ne smatram. Jer sebe, okej, ja da sam sada igram, verovatno bi radio, ne verovatno, nego sigurno bi radio na drugim detaljima moje igre, da šutiram s polja više i kako se igra sad danas. Sigurno bi radio na tome, ali tad se nije to toliko tražilo i onda se košarka bila na drugačiji način. Ali da su bili spremni, ne smatram. A sad ono što jeste interesantno u vezi vas jeste da ste vi počeli da igrate košarku iz hobija. I to, ukoliko se ne varam, 1991. godine ste došli u Partizan. Je li tako? Jeste, 1991. da. Taj prelazak je, ukoliko se ne varam, bio... presudan Dule Vujošević? Pa bilo je ovako, ja sam sa 14,5 godina prvi put uzeo loptu u Apatinu i onda sam iz Apatina otišao u tada Naftagas Promet iz Stare Jugoslavije, NAP u Novi Sad, bio sam 3 godine. I onda je Sale Đorđević i Nebojša Ilić su bili u vojsci u Novom Sadu i oni su ostavljali one svoje stvari kod nas. Da. U stanu i trenirali su sa nama. I onda me je Sale par puta tajno odveo u Partizan da odradim par treninga. I Dule je tada bio trener Partizana i on me primetio posle Saleta i onda me pozivao u kadetske reprezentacije tadašnje Jugoslavije. Tako da je, da, uticao je razlog zašto sam u Partizanu je Sale Đorđević i naravno Dule Vujošević. Kasnije, kad sam ja već došao, tada je Željko iz, bukvalno iz Patika ušao i postao je trener. Te 91. godine, te prve godine Željko. Ali to je, jeste razlog, da. I kako je to izgledalo? Vi ste iz hobija igrali, međutim tamo su neki drugi momci ozbiljno, da kažem, eto, ozbiljnije shvatali ili ne. Ili je pa prosto... jeste, ali meni je to da bilo... Da li se tada toliko gledao, recimo, Novac? Ma ne. Ne, kao ne, sada, recimo. To je više bilo nekom nivou džeparca, više. Onda imaš za gorivo i da izađeš. Bilo je više zezanje. Ona, ta prva godina Partizan, to je da neko mogao da snimi, to je stvarno bilo... Što smo izlazili, non-stop smo putovali jer nismo mogli da igramo u Srbiji tada, nego kao domaćini igrali smo vani, u Madridu. A kad gostuješ, normalno gostovao si negdje. I onda svaki utorak se odlazilo preko Ciriha, Beograd-Cirih, i onda iz Ciriha gde smo išli, da li za Madrid kao domaćini ili na gostovanje. A, imali smo toliko, pošto smo tada se hranili, uvijek smo imali neki restoran gde smo se hranili, da li u Humskoj gore taj restoran, ono, zajednički da jedemo, a te pare što dobijemo, ja znam da nije izdržano do 10. mjeseca, ali nisam sad hteo da trošim na roštilj ili nešto, uvijek sam tražio nešto, ajde, ako je postoji neki italijanski specialitet, nešto da naučim, nešto novo. Ali bilo je toliko dovoljno da otprilike do 10. mjeseca izdržimo i onda se opet vraćamo u ovaj restoran da jedemo. Ali hteo sam nešto novo, nisam hteo da potrošim na to. A eto, sad otprilike kako je to izgledalo. A sad ti je dostupno sve daleko, daleko više i onda nema te dovoljno, pod navodnicima, gladi za uspehom. Jer čim uzmeš neko malo veće pare, ti već izgubiš onu glad da radiš. Jer sve se menja. Ok, mentalitet, mentalni sklopovi danas klinaca i onih nas ranije kako smo bili, ali jedna stvar se ne menja. Ako hoćeš da budeš najbolji moguća verzija sebe, moraš da budeš u rudniku. Ja rudnik zovem dole da izađeš na teren i da treniraš. To se neće menjati, to se ne menja nikad. Sve može da se menja, da uploaduješ, downloaduješ i ovako nove ove mreže, sve to, sve da je okej. Okay, ali da bi postao odličan šuter, moraš da ostaneš i ubaciš 1000 svaki dan. A to ne postoji, što oni kažu, shortcut ili ti prečica ka tome. Tako da to mora da se ispoštuje, ako neko želi da bude. Nastavljamo razgovor posle kraće pauze. Poštovani gledalci, za nekoliko minuta se vraćamo u studiju. Bez ustručavanja.
Poštovani gledalci, pratite emisiju Bez ustručavanja. Nastavljen razgovor sa Željkom Rebračom. Rekli ste da ste 1991. Dakle, počeli da igrate za Partizan, da ste dosta putovali, međutim, tada je izbio rat. Kako ste vi to tada, da kažem, shvatali? Da li je to uticalo na košašku? Pa, na sve je uticalo. Tad moglo se putovati prvih 1991. 1992. A onda 1992. 1993. do 1995. embargo bio totalni, nismo ni mogli. Ti neki igrači koji su, Cale, Đorđić, Danilić, koji su otišli tada, mi smo ostali, šta smo imali, ali mi smo se družili mnogo, socijalizovali smo se neviđeno, izlazili koliko smo i trenirali i onda smo individualno radili na sebi. Nismo bili ono što se kaže prepušteni ulici, jer tad je bilo opasno vreme, pogotovo u Beograd, neviđeno opasno, u vreme embargo. Ali nije ostavilo toliko traga. Više je ostavilo traga da i one gladi da uspem, nego da me dole nešto to poklopi. Ali smo bili u dodiru sa svim tim situacijama, ratnim i mnogo rodbine. I on sam imao i u Hrvatskoj. Mnogo teško je bilo. Ali, ok, klinac sam bio i pokušavao sam da radim ono što volim i da to najbolje moguće radim. Ali ta prva godina je imala mnogo uticaja na mene da još više radim, jer tad su počeli da se interesuju za mene posle te prve godine. Jer smo nešto napravili, smo ogroman rezultat, što ne ponovljuju do dan danas. I kad su videli da se interesuju za mene, onda sam ja rekao, pa treba bi malo više da radim, posvetim pažnju određenim stvarima, da radim još više. I tako sam i kretu i radio sve više i više. Ali koliko su te teške okolnosti i ratne godine i zapravo i probudile tu želju za uspehom? Jesu li i one uticali ili se to prosto svako od nas u određenoj meri ili ima ili ne? Pa ima, ali ja sam pre svega teo da budem najbolja verzija sebe u tome čim sam se bavio sad. Da li je uticalo? Verovatno jeste, ali sam hteo sportski da napravim rezultat. I već tada ste, pretpostavljam, znali šta mi svi mislimo o sportistima, da ste vi jedina naša svetla tačka u tom trenutku. To je vreme specifično. Ja to uvek kažem, poredi sad kad se pravi rezultat i onda kad se pravi rezultat. Nije isto. Tada je sve bilo nekako tužno, ali teško, teška, jako teška. I finansijski i svakako. I ljudi nisu nalazili motiva da idu dalje u svojim životima. I onda se pojavimo mi sa tim rezultatima od 95. i daje ti jednu dozu. Daje ti energiju da ti ideš dalje, jer ti sada pobeđuješ, prvak si Evrope ili sveta ili ono na olimpijadi što smo pravili. Znači, dobijaš volju za, u tom momentu, da živiš, da ideš dalje, da kažeš mi dobijamo tamo nekog ko nas napada, mi ga pobeđujemo. Otprilike to je, ali davali smo ljudima snagu i energiju na taj način. Jer danas svi su, danas se živi u materijalnom svijetu i sad ti napraviš rezultat, nema toliko to sad uticaja na bilo koga, jer svi su zadovoljni, voze dobra auta, imaju sve mogućnosti, a tad nisu. Šta su imali? Nego se gledaju šta će da bude sutra, kako će sklopiti kraj s krajem do sutra, a ne do ne znam kad. I onda se pojavimo i pravimo taj rezultat i u tome su nalazili sreću i u njihovim životima, privatnim, da idu dalje. Jeste li bili negde i svesni da ste spajali porodice, budući da je, recimo, kod mene konkretno u kući je bila takva situacija da smo svi unapred planirali da ćemo kupiti kokice, praviti kokice i da je i mama gledala košarku koju inače ne gleda. I da apsolutno na ulici nije bilo ni prolaznika, ni saobraćaja, što je govorilo o tome koliko smo svi zaista pratili. Svi su bili zajedno, svi su se skupili, socijalizovali se, zajedno su to gurali jedno drugo i taj rezultat je mnogo uticao njih. Ja sećam se, jednom taksi sam ulazio, da li je bio tada Zastava 100 kec ili 128, nije. I ulazim čovjek, taksista, posle jednog tog dočeka, onda sam ulazio i sad treba da platim. I on mi kaže, to uvek spominio sam dosta puta, kaže, ti nećeš nikad platiti u moj taksi kad uđeš. Mislim, i sad mi stvorim se knedla u grlu, sećam se njegovog tog komentara. Nećeš nikad platiti taksi, uvijek ćeš se voziti besplatno. A čovjek sklapa s kraja i s kraja.
Mislim, u tom momentu, možda nismo odmah to prepoznali u tom, ali ovo sad kasnije kad vidim sve i dan danas mi pravi knedlu grlu kad se prisjetim tih nekih detalja. Jeste, i svi se rado sećamo tih emocija koje ste izazvali u nama. To su posebne emocije, jeste, u sportu. Mm-hmm. Ali ajde, dosta je tako. Ali hajde da se vratimo, igrali ste i u Benettonu. Koliko ste se tamo kao igrač, posle Partizana, koliko ste se tamo kao igrač usavršili? Kakav je uticaj na vas imao, odnosno kakav je odnos imao Mike D'Antoni prema vašoj? Pa meni je to tamo dobro došlo, jer sam radio vamo u Partizanu mnogo individualno i naučio sam sve ono uz Željka na početku, pokojnog profesora Nikolića i sve to što sam radio. Onda sam došao tamo u veliki klub i mogao sam to da sprovedem, ono što sam radio individualno, da sprovedem, da igram na najviše mogućem nivou, košarkaškom, u italijanskoj, tada mnogo jakoj ligi. Pomogao mi mnogo zato što njegov stil košarke i posle kasnije on to gaju u NBA-u, ali stil ono, slobodno i trči, šutira i puca, i ono, što mi je odgovaralo u tom momentu da se ja razvijem, da budem još bolji. Tako da mi je tih prve dve godine mnogo pomoglo da se ja oslobodim. Mada prva godina nije bila lagana, tu sam mogao čak i da me menjaju, jer nisam baš dobro krenuo sezonu i... Pa dobro, onda tek izašao sam i mlad sam, 23 godine sam tada. A šta to znači? To znači da se niste snašli tamo? Pa jeste, ja došao sam, ono što ja sad to spominjam kroz akademiju, došao sam, ne znam engleski, ne znam italijanski, sedim u slučajnici, oni pričaju nešto, ono, nagađam iz engleskog šta pričaju, nešto sam znao neko, ali to je stvarno minimum minimuma. Ne snalaziš se u svemu tome, ne znaš šta ti objašnjava, pokušavaju da ti objasne i sve to mnogo teško. To što ja sad pokušavam da objasnim da moraju svi, ali da znaju engleski kao što znaju srpski, ali danas sve počinje od toga. Rad na kompjuterima se. I to mi je bilo mnogo, mnogo teško. Da sam ja progovorio posle pet meseci i da sam počeo pričam italijanski. Ali jednostavno sam krenuo da pričam. Kao sad, kako kažem, ljudi, beba, ono, kad slušaju, ono progovorio, tako sam i ja. Ali jednostavno ne snalaziš se novi mentalitet ljudi, načina života i svega. A ujedno ulaziš u klub koji je u top 4 kluba u Italiji i traže se rezultati. Pre mene igrao Kukoč, Naumovski, Orlando, Vulri, sva vrhunska imena. Ja kao klinac dolazim tamo. I tako da prva godina bila teška, ali sam ostao. Zahvaljujući Mauriciju Geraldiniju, koji je bio tada generalni menadžer, on je kasnije sa Željkom u Fenerbahču radio. Po meni najbolji generalni menadžer u Evropi, a jedan od najboljih u NBA-u. A on mi je mnogo pomogao da je on verovao u mene i da sam ja ostao i drugu godinu. U drugoj godini već smo osvojili titulu prvaka Italije, tako da mi je, gde sam odigrao odlično u finalima, tako da tad sve... Da, istina da ste na poluvremene jedne utakmice povraćali. Pa jeste, to je ta utakmica koju sam odigrao odlično, a poluvremenu bilo ono, jer to je bila četvrta, ja mislim, utakmica play-offa sa tada tim sistemom. Ako izgubimo, ispadamo. Ne, ako izgubimo... Izgubili smo titulu, šta? I do poluvremena, prvo poluvremena igrao sam ok. I onda sam ušao u slučajnici, od te nervoze i stresa sam otišao da poručam ono od nervoze. Nisam ni slušao ni trenera, ništa, samo sam razmišljao, rekao sad ti je moment da uradiš nešto, sećam se tog momenta, rekao sad ti je moment da uradiš nešto u drugom poluvremenu ili ćeš biti nešto u košarci ili ćeš šta, spakuješ patike i... Ali eto, bila utakmica, bila neka ta prva prekretnica ozbiljnija u mojej karijeri. Ta utakmica mi je značila mnogo jer sljedeće smo dobili i osvojili smo prvenstvo Italije. I sve je već bilo mnogo drugačije i igranje. Sljedeće godine je došao Željko, naredne dve je bio Željko tu. I kroz reprezentaciju i sve ono što smo radili, otišlo se na neki viši nivo. Ali kada kažete bio je Željko tu, bio je zapravo u Grčkoj, jel prelazite? Bio je dve godine u Benettonu, prije dve godine bio...
Mike D'Antoni, a onda je onda Željko došao, onda je Željko došao, bio je dve godine tu. I onda 1999. vi prelazite, da, je li prešen, tako, da, u Atinu? U Atinu, dve godine u Panathiniku zajedno. Nas dvojica smo otišli tamo, Bodir je već bio tamo godinu dana. I ja sam trebao te 99. možda i da odem u NBA, ali nešto, nije bio moment, jer nije bila situacija kao sada da se to lagano odlazi. I onda sam rekao, šta, dvoumio sam se i onda sam odredio da ću... Ali opet ste otišli negde, bombardovanje, opet ste otišli, odnosno, da li ste pratili situaciju? Pa jesam, to je baš bilo tamo, kako se zvala, ona, dakle smo poletali, a vidim, to je bilo baš pored Treviza, gde sam... Bilo je odvratno. Kako ste vi to doživjeli? Da tu blizu vas poleću avioni koji bombarduju vašu... Pa ne, nisam mogao da verujem, bilo mi nerealno, to je kako gledaš filmove, ono, nije mi... A onda čuješ se telefonom i... Kaže, bombarduju se ovde, bombarduju se... Nisam mogao to da uvežem u svoju glavu. Tek kad sam došao posle sezone, u toku leta, kad se završila sezona i sve, i onda kad vidiš to šta je sve izbombarduju, onda kažeš... Pa da, ali nisam mogao ja to da... Niste to mogli da, da pa kažem, ne, realno da... Da, realizujem tu sliku da je to to. Odvratno. Ne, znam da smo i davali te neke izjave, ali, ali kad nemaš prvi put, imaš dodir sa tim, totalno je onako... Nerealno. Mislili ste da možda tamo negde nešto bombarduju u Srbiji, ali da to nije tako da, opasno. Da, ali kad sam došao, onda kad sam video i gore i oko... Apatina, Sombora i ono što se dešava i onda kad sam vidio Beogradu, ono, stvarno bilo, kažu, šta je ovo 41. ono što smo gledali, učili iz istorije, ono, da li je to realno. Da, sa današnjom svešću ljudskom da se to dešava u nekom civilizovanom gradu, da to radi, mislim, to je sumanuto. A su li imali nekad nekih, da kažem, problema zbog toga? I ne zbog toga, nego prosto zbog toga što ste Srbini ili da li su imali ljudi pa ne, tada? Imao. Tada smo mi bili zaista na lošem glasu, da tako pa kažemo. Pa to se osjetilo, da, to se uvijek osjetilo na svakom koraku. Odakle si Srbije, ono što, mislim, uvijek te gledaju sa nekim kao da si neki niži nivo ljudskog oblika. Ali, ne znam, mi smo specifična nacija, ono, tako kad nas neko spušta dole, mi onda tek pokazujemo da možemo i da ustanemo iz toga i da budemo još bolji. Ne izađemo iz toga kao da se predamo i da budemo poraženi, nego ajde da vidim gde mogu i šta mogu da uradim da budem, da im dokažem da sam bolji od njih. Otprilike tako. I dokazali ste i kada smo već kod Atine i Panathinaikosa, 99. prelazite tamo, a već 2000. ste proglašeni za najboljeg igrača Final Foura. Zbog čega? Da li je to zbog Željka Obradovića, da li je to zbog već iskustva koje imate u evropskoj košarci? Pa dobro, dugi niz ono, od tih godina se već igrali, pravili se veliki rezultati. Onda smo otišli u vrhunski klub i stvarno smo imali odličan tim i osvojili smo Kup šampiona. Da je na tom Final Fouru jeste da sam proglašen. Pa, neka kruna karijera, nečega se desilo. To je neka bila još uzlazna linija svega onoga što sam radio u košarci. Bilo prelepo, dve godine u Atini, sa svim tim rezultatima koji smo pravili. A živjeti u Atini, u tom momentu kad ti osvajaš to i na udaru su svih... Bilo je... jer njihov mentalitet je sličan našem, ali samo što živiš na moru, pa onda još... pa njima bolje. pa je još lepše, još oni prate to baš, ne znam koliko onih novina, ono pišu 10 novina o košarci, onda si na udaru svega, ali stvarno je bilo neke dve godine prelepih. Ali šta to znači da ste na udaru svega, da li ste... Da izađemo, ne znam, ja i Dejan, izađemo, ne znam, na večer, da li smo popili vino, znaju šta si pio, šta si, to ti pišu sljedeći dan. Gde piješ kafu, gde sediš, gde je... Otprilike, eto, tako. Pisali su o svemu i svačemu. Dobro, dakle, bili ste ozbiljne zvezde i u centru pažnje, naravno. Pa jeste, da, Panathinaikos je tada u tom momentu jedan od najvećih košarkaških klubova koji je uložio ogromne pare da nas sve tu okupi. I jednostavno, a oni su zaljubljenici u košarku posle svih onih godina, ali
jednostavno si čak više možda i od fudbalera u tom momentu. Uh-huh. Ali gde vam je lepše bilo, u Italiji ili u Grčkoj? Pa meni se, ja ne mogu to, to dobijem ta pitanja, ali meni Italija, mene formirala i edukovala u nekom pravcu, što se tiče hrane, vina, tih nekih stvari, odeće, nečeg. Formirala me kao čovek, dobio sam te inpute tamo. Grčka je, ne znam, tamo sam više uživao i prepustio se onim čarima, onim moru, ali i uspehu. Mislim, trenirao se, radili smo, pravili smo uspeha i uživali sa druge strane. Svakde mi je bilo lepo. Ne mogu da ja sad, ono, da kažem, ovde mi je bilo lepše od onog. Meni bude lepo i da, što ja kažem, da uzmem, a mislim, kad se zedano kaže, uzmeš pivo, sedneš negde na neku klupu i popiješ ga sad sa nekom, ono, i to mi je lepo, i to ima svoju neku dražu. A zbogla sam da vas pitam koji nadimak vam je draži? Rebarce ili banana? Pa dobro, ima od rebarce, banana men, silver surfer, zele, Big Z, Amerikanci, ono šta im je lakše da izgovorim. Pa, svako me zvao na... Nisam volio da me zovu Željko. I onda mi nekako to onako... Rekao, nemajte tako da me zovete. Ozbiljno. Pa normalno, ne da mogu. Bilo kako drugo, ali... Ali čuveni, ja mislim da ipak banana men je se nekako zadržao od... A dobro, zbog onih crtanih, bio je taj crtani film, pa onda iz tog razloga, ali... Ali koliko je ta rampa Mihajlovu negde obeležila vašu karijeru? Pa to je pečat nečega gde je svima ljudima koji su pratili ostalo to, je. Kad se spomene, ne znam, kad se priča to reprezentacija, ja što sam igrao u reprezentaciji, uvijek je ta utakmica protiv Rusa, banana, Mihajlo. I to je neki pečat nečega. Ali, mislim, bilo je tu i daleko i drugih momenta boljih, ali taj je u datom momentu koji je promenio neku energiju to je da se dobije ta utakmica. Posle te utakmice ste plakali u slučajnici? Pa dobro, ajde, hvatamo se te, plako sam ja i na drugim posle nekih pobjeda, ali naravno, kad dođeš, kad znaš šta si uložio i koliko si truda i rada i kroz šta si sve prošao da bi došao do te neke situacije i to se uradi, onda jednostavno dođe do izliva emocije, što mislim što je normalno. Do tad si bio jak, snažan, a sad osvojiš i jednostavno osjetiš neku milinu u tvom telu koja izađe to iz tebe. Mislim, jesam, emotivan sam i to tako doživljavam. E sad, da li je emotivnije u slučajonici posle pobede ili na postolju kada primate medalje ili kada se čuje naša himna? Pa ono posle utakmice je specifično, zato što se odmah dešava i to je nešto što sad se susrećeš s tim. A ono već kad izlaziš na pod, to je već prošao jedan određeni period, već si se adaptirao na neku situaciju. Ali taj moment posle utakmice je nezamenljiv sa bilo kojim momentom. Okej, ono je... Kad slušaš svoju himnu i kada si na poslu, to si onako ponosan i svi te gledaju i osjećaš se ogromnim, velikim je u nečemu tome što si uradio. Dve različite situacije. A kako i dve različite vrste emocije. Ta interakcija sa navijačima, sa publikom, sa našim narodom i oni čuveni doček i ostalo. Kako ste vi to primali i kako vam je to sve izgledalo? Pa znamo, mi smo bili svi u šoku, nismo ni očekivali da će to na tom nivou da bude. I onda kad se dolazilo ono sa aerodroma, kao iz filma, onda kad je dolazio Tito, pa te čekaju sa cvećem na svim onim nadvožnjacima. Stvarno niko to nije očekivao na tom nivou. I ostaneš u šoku, gledaš. Mislim, verovatno i... Osjećali smo se isto kao i ljudi koji su navijali za nas, ono nestvarno je, to je teško i za objasniti, da dolaziš, da te gledaju, da idu pored tebe, sviraju, ono, za svim onim, ne znam, ono, stvarno, vidiš 300, 400, 500 hiljada ljudi koji
ostaneš bez teksta, ono što kažu na onim no comment, ono, ne, ostani, slika ti govori sve. Ne znaš i kako da se izraziš i da koju vrstu emocije tu da, kako da dočaraš. Mislim da nedovoljno je u srpskom jeziku reči koje bi mogo to da... Pretpostavljam da kada se nađete sa igračima da pričate o tome i kako je bilo i... Pa nekih, zato što u nekim momentima, zato što svako od nas vidi tu priču ili to takmičenje iz jednog određenog ugla. Ako to neko nešto kaže, ja primetim, on kaže nešto iz njegovog ugla kako je on video, a ja vidim iz svoga, a ne vidim ono što je on video. I onda je interesantno tako, ali da smo pričali, tako kad sedim s nekim svojim prijateljima, oni su već čuli to već 100 puta, ali neko koji dođe prvi, onda će on kaže, aj kaži onome, kaži. A da, ali čovjek koji prvi put usedi, moram da mu ja ispričam, jer on to doživljava, a neko ko sedi pored mene, već mu je naporno da sluša to. A ja ponavljam već po zilijan ti put je, tako da. A dobro, ali šta kažete, mnogi smatraju da ste vi naš najbolji centar for. Kako na to reagujete? Da li vam je drago kada to čuvate? Pretpostavljam da je. Ok, to je da sam najbolji centar, jeste da je velika, klasična ona petica što su, ali mislim da ima igrača koji su ispred mene u tome i od Vlade Divca i sad Jokić kako igra, da je to na nekom nestvarnom nivou, a sada rezultatski nešto što sam pokazao u datim momente, ok, mogu da gledaju iz tih, ali ne bi da ulazim sada. Stvarno, jugoslovenska i kasnije srpska košarka ima baš mnogo. Ima i hajde da se prisjetimo još nekih trenutaka. Vi 2001. godine prelazite u NBA ligu, ukoliko se ne varam. Ali i to u Detroit. Jeste. Ali hajde da se samo još jednom vratite u tu godinu i opet su tu promjene. 2001. smo imali i demokratske promjene. Da li ste bili koncentrisani u Americi ili ste pratili što se dešava u zemlji ili ste prosto tamo otišli sa višim ciljem i bitno je to... Delimično, zato što nije bilo tolikih vesti da si mogao da čuješ tamo, kao što sad danas pređe je totalno drugačije. Nije bilo toliko informacija koje si mogao da čuješ ono kad se čuješ telefonom pa da čuješ neku verziju nečega. Ali je život tamo bio mnogo brz, mnogo utakmica i nisi imao priliku uopšte da razmišljaš o tim stvarima. Tako da se slabo isećam, to mi je bio neki moment kao da sam bio negde, što ja kažem Bogu iza trenera, gde sam bio, a nisam bio u dodiru sa Srbijom. Jedino ono kad dođem, toku leta, pa onda da čujem šta se, ali te neke dnevne ili nedeljne informacije nisam bio u dodiru sa tim. 2001. Je bilo ovo u Njujorku, septembar 11. i ja sam išao posle toga, možda jedno 3 nedelje posle toga, i onda su bile neviđene mere po aerodromima i to je onako bilo isto, ono baš... A oni su prvi put osjetili tako nešto na njihovom tlu i onda su bili baš u panici. Ali ovo sve ostalo... A da li vam je bilo teško se naviknuti na Ameriku posle Evrope? Pa, na početku možda jeste. Mentalni sklop ljudi je tamo drugačiji. Onako svi su kao u nekoj kutiji, slede neki program, ali čim izlaziš iz te kutije, odmah si u problemu. Ok, kreativnost se dozvoljava, ako je to ekonomski opravdano da te negde tu, ali opet moraju tu da te oni imaju pod kontrolom. Ali da ti budeš sam svoj i da si kreativan, nije baš tako. Jer te oni već u taj sistem uvuku da uzmeš auto, kuću, sve na kredit i daju ti posao sve, ali ne možeš da izađeš iz tog sistema. Mislim, onaj američki san, ok, možeš od onoga što se pokriva novinama da budeš milioner, da, to je, ta realnost postoji. Kod nas nije tako, ali kod njih jeste, ali oni taj svoj socijalni mir kupuju, ne znam, na taj način što im je gorivo mnogo niže nekim stvarima, ono što im možeš da im ponudiš, ali nemaju tu dozu kreacije i kreativnosti kao što imamo mi, jer nas je život tako obučio da budemo.
Moramo mi sada ipak napraviti malu pauzu i zaraditi nešto para, jer slede kratke reklame. Poštovani gledalci, za nekoliko minuta nastavljamo razgovor. Bez ustručavanja. Poštovani gledalci, pratite emisiju Bez ustručavanja. Gospodine Rebrača, posle Detroita prelazite u Clippers-e i u Los Angeles. Kako je to izgledalo? Da li je i taj prelazak bio med i mleko ili ne? Ne, to je već bila neka završnica moje karijere. Imao sam ja nekoliko opcija da idem iz Detroita, ali nije mi se išlo da je hladno. Trebao sam možda idem u Boston, ali sam za manje par otišao u Clippers-e. Ipak Los Angeles teško odbije. Jer je stvarno najbolja klima koja je moguće zamisliti, koja postoji tamo. Klima i što vremena, sećam se jedna nova godina, 31. sedim u šorcu i papučama i pijemo kafu, mislim, 31. decembra. Da, otišao sam tamo te, ajde kažem, zadnje 3 godine moje karijere. Bilo je prelepo. On ima Los Angeles je grad koji ne može da se poredi ni sa jednim. Je mesto gde se nalazi, a i što je Hollywood, utjecaj Hollywooda ogroman. I onda je neuporediv sa bilo čim. Pretpostavljam da ste se tamo i navikli na taj celokupan način života koji nosi Los Angeles sa sobom. Pa, mislim da to može svako. Da to nije problem bilo kome da se navikne. E sad, onda ste se vratili u Evropu i opet prilagođavanje, ili vam i to nije teško palo, već je poznat teren. Kako su vas dočekali u Valenciji? Pa kao zvezdu su me dočekali sigurno i bilo je odlično, samo što sam ja imao tu tih nekih sitnih povreda i šta kako već i nisam navikao sebe, već sam imao tu neku problematiku u NBA-u, ali tamo kad sam došao nisam navikao sebe da gledam na taj način i onda jednostavno za tih koliko sam bio 4-5 meseci se rekao dosta, evo ne, nije, tad sam i u decembru odlučio da prekinem, ali bio sam sretan kad sam prekinuo jer sam video da jer jednostavno nisi zadovoljan sa samim sobom i onim što pružiš. Kažete, bili ste srećni što prekidate? Pa da, jer sam smatrao da je to moment da treba da... Pa, mislim da treba, kad prekineš, da budeš srećan. Jer si, što se tiče karijere moje, osim NBA prstena, sve sam. Ja bio sam i blizu i to, da budem deo tima, da se osvoji, ali sam uradio sve što je moglo da se uradi. Ne znam šta, koju titul i koje, od najboljeg igrača do, ne znam, do i prvaka i tada Jugoslavije, i Italije, i Grčke, i Kupa šampiona, jednog drugog, šta i onda. Jednostavno, smatrao sam da je to moment i bio sam sretan. To je to, nije više imao šta da se osvoji. E sad, povrede i imali ste isto takođe zdravstvenih problema. Pa jeste. Imao sam tu problematiku sa, to je aritmija, ali mislim to 50% čovečanstva ima, nije to ništa sad nešto spektakularno, ali kad se pojave u vrhunskom sportu, onda to zna da ti pravi problem. Atrijalna fibrilacija se zove, ili pretkomorna, tako je. Ušao sam u sve te medicinske izraze, jer sam tad sa tim se nosio i imao sam tu ablaciju na srci gde ti na femoralnu arteriju uđu i to traje 5-6 sati, ali sutradan si, za 2 dana si izlaziš iz bolnice, nije to sada. Ja sećam se, jedno sam se skinuo i oni gledaju mi na grudima gde mi je rez, jer kakav rez, ne razumem, a svi su mislili da je to otvoreno. Ne, nije, nego to je s nekim elektrotalasima, deluje se na te neke tačke koje uzrokuju tu aritmiju. Radio sam to prvi put, drugi put, pomoglo mi je daleko mnogo, ali jednostavno
mediji kad pišu o tome, onda nervoza sva oko toga, pa su u jednom momentu su rekli, ne znam, da li naši mediji, da sam imao infarkt ili tako nešto, yes. Pa moja majka u šoku samo što je umrla. Ali nije bilo ni približno tome, ali ljudi doživljavaju to i onda žele da bude to što pompeznije, da ne, ali i onda nosiš se sa svim tim nekim situacijama oko toga, nisi koncentrisan više ni na rad, na rezultate, nego baviš se nekim drugim stvarima. Ali trenirao sam ja, mislim, radio sam sve, ali nisi više fokusiran na ono što je najbitnije. Da li vam je to smetalo samo zbog fokusa ili ste i osetili neke fizičke pa ne, to kad se pojavi, jednostavno nisi mogao da, e sad to može da traje 5 sekundi, 5 minuta ili 5 sati. Sad, i kad prestane, niko to ne može da nađe kad ti radi pregled da je to. Ja sećam se prvi put kad se to pojavilo i radio sam 5 stres testova. To je ono da ti se podigne maksimalan puls i da ti meri sve život i meri i onda se čeka još tu nekih 15 minuta dalje će se pojavi. I ni na jednom stres testu nije se pojavilo. I onda dođem, krenem da treniram i onda dođem ono na početku na početku treninga imamo neki mini sastanak, stojimo na sred terena i pojavi mi se tada, bez ikakvog razloga. To je na prvi put. A drugi put mi se desilo, sećam se utakmice u Los Angelesu, igrali smo protiv Toronto Raptors. Još odigram odličnu utakmicu, igrao sam 27-8 minuta. I vraćam se u slačionicu, u Staples Center, sećam se, odlazim u slačionicu, sedam ovako na fotelju i tad mi se pojavi. A celu utakmicu, 27 minuta sam igrao, nije ništa se desilo. Znači, totalno je nešto što je nesvakidašnje meni to tad bilo, nisam potpuno sti razumeo. I onda sam i tada to radio i naravno, to sam rešio taj problem. Sa tom ablacijom, išao sam stvarno kod najboljih tada lekara, to da mi to, da to rešim, tako da nemam tih problema. E sada, da li sportisti imaju prava na te neke, da kažem, obične bolesti svih ljudi? Koliko je teško i trenirati? Da li znate možda neke sportiste koji imaju određene bolesti, ali koji uspevaju da... ozbiljne bolesti, ne, ozbiljne bolesti... Ne mislim da na ozbiljne, ali... Ali, ne, ako si prehlađen i bolest, ako nemaš temperaturu, uvijek treniraš. A znači, onaj osjećaj kad ti dolazi, ja sećam se osjećaj, ustanem ujutro, napolju kiša pada, umoran sam, a ono, celo telo te boli, ona kosa te boli, ne možeš da dodirneš nijedan deo tela, ali izmeriš temperaturu, nemaš temperaturu, ideš da treniraš. E, taj osjećaj da se zagreješ dok kreneš, kao da odvratan osjećaj. Jer svi vide onaj krajnji cilj, ono osvajanje neko ili taj neki rezultat koji, ali niko ne vidi taj put svega toga kako dođeš do tih situacija. Ona je samo ona jagoda na to. Ili recimo oporavak posle, ne znam, povreda ili oporavak... Pa da, to traje sve to. Moraš da, posle, to nije oporavak, sad ideš negde u neki fiziocentar i pola sata. Nego to traje po 5 sati dnevno ideš. I radiš određene vežbe, da li su aerobne, ako možeš da ne uključiš taj mišić ili tu grupu mišića, gde ti je povred. Znači, radiš nešto drugo. Znači, nije da ne radiš ništa. Sad sediš i povredio si se zadnje, istego si nešto na ruci, ne možeš ili na nozi, možeš da radiš neke druge vežbe. I onda radiš to drugo puta tri. Tako da, mislim, surovo je. Stvarno surovo i ako povrede, gleda se do krajnjih granica, da li možeš da igraš tu utakmicu ili ne, uvek. Da li se koriste i da li injekcije, tablet protiv bolova, da to skloniš da bi ti igrao utakmice. Ali i prosto i sportisti, kažem, brže se oporavljaju posle određenih operacija. Pa zato što smo u dodiru sa najboljim mogućim lekarima koji su na planeti. I jednostavno iz tog razloga je to tako. Zato što se ulažu ogromne pare i njihovo ulaganje štite se na taj način što su najbolji lekari oko nas. I na taj način jeste da se brže vratimo u igru. Znam da sam imao operaciju leđa, ja sam se vratio na teren posle 6 nedelja. A znam neko ko je to uradio, ovako nije se vratio posle 6 meseci i nije mu bilo okej. Okay, nije se bavio košarkom i nije imao dodira s tim lekarima. Tako da...
Ali kako gledaju klubovi kada imate povredu? Pretpostavljam da je to drugačije, a drugačije je kada im kažete imam neko... Ne, zavisnosti koja je vrsta povrede. Mm-hmm. Ja znam to prvi put kad mi se pojavilo u sljedeći ugovor koji sam potpisivao, oni gledaju koji se povrede ima. E sad to sa srcem, oni već stavljaju ugovor u slučaju nečega mm-hmm. tako da se desi, to se izuzima, nisu u obavezi da te plati. Nema milosti. Pa ne, nema. Zato što ako imaš povredu tetive, ahilove, verovatno se stavlja ugovor. Ako je sljedeći ugovor, ako dođe do toga, bit će umanjena određenost zavisnosti svega. Ali pregledaju te, što se kaže, od glave do pete. Ono ne, retko kad im nešto promakne. Znači sve se uradi, sve od leđa, kolena, zglobovi su u stvari najbitnija. A da li ima milosti kada ima i ovako nekih bolesti, evo kao i što ste vi imali, kako su reagovali tada? Pa ne, oni rade sve da ti, uh-huh. jer postoje osiguranja, sve ono to da. Pokriva, gledaju da ti pomogu. Ali već kad sljedeći ugovor, to se već gleda, uh-huh. mislim, na drugačiji način, više i nisi, ako si u silaznoj putanji, više nisi taj koji je više uh-huh. bitan toliko. Pa mislim, traka je jedna obična gdje ljudi se smenjuju. Čim dođe neko bolji, zdraviji, taj je tu, mislim. Jednostavno, to je beskompromisno. Ljudi ulažu to u onom momentu kad si najbolji, oni će te iskorištavati koliko uh-huh. mogu, platit će te ono koliko vrediš na tržištu. Čim to prolazi, nema tu sad kakve emocije. Ne postoje emocije u biznisu. I to nikad ne... Mislim, ja svojim klincima pokušavam da prenesu. Kad je biznis u pitanju, nema emocija. Znači, ideš uh-huh. ono što ti stoji papir i to tako. Ali da li je bilo emotivno kada ste se rastali od košarke? Pa jeste, da, plakao sam i tada, evo što sam često plakao. Ispade da sam često plakao. Pa ne, jeste, pa 20 godina baviš se nečim. Ne, nečim. Bavim se košarkom, što obeležilo moj život. Mm-hmm. I drugare, prijatelje, i ona mi je dala sve te stvari da vidim sva ta mesta i sve te gradove i gde sve nisam bio. Naučila me. Naravno, i sad prestaje taj deo života, neću više to da radim. A shvatam da je to kraj. Jeste se povukli tada malo, uživali ste u životu, pretpostavljam da ste pa radili, jesu, radili sve ono što niste mogli da pa radite. Pa da, otprilike je tako. Ali i taj period je dobar za te formira u drugom pravcu i, da, mm-hmm. i onda spoznaš. I onda ti se otvaraju neka druga viđenja onog svega što si radio. Možda dok si igrao, ne vidiš to na jedan način, ali ova neka... Jer ja to smatram dva paralelna sveta. Košarka na nivou kojim sam igrao i onaj realan život, to nema jedno veze s drugim. To su totalno kao dva kosmosa, da ovo je na Marsu, ovo je na Zemlji, otprilike tako. Ali treba da se adaptiraš onda na realan život i onda ulaziš u određene i tu problematike, te adaptacije, svega toga. A onda učiš kroz to. Radili ste sa našim proslavljenim trenerom Dudom Ivkovićem, trenerima Željkom Obradovićem, Duletom Vujoševićem. Po čemu ćete pamtiti te pripreme, treninge? Čemu su vas sve naučili? Sami ste pričali da smo specifični i da smo... Pa najviše, ajde, radio sam i sa Dudom nešto ono ranije, sa Duletom on mi je dao taj... Dao mi... Mm-hmm. Taj okidaš za rad, individualni rad, Dule, koji je najprepoznatljiviji u tome. Da se Duda, svako bori sa... Kada pa da, ali on je govorio pre svega o detaljima, bitnim detaljima, kako ruka, kako noga, kako se postavlja. Stvarno, on je vodio računa o tim detaljima. Nije ono shvatio to onako, ako hajde sad radi tu vežbu, a da te ne ispravlja. Dule je to baš ispravljao u detalj, da li stopalo stoji ovako, da li ruka ide ovako, da li lakat. Po tim uglom... Mislim, stvarno je vodio o tome računa i to mi je ostalo od njega. Duda je tu prvo, 95. on je vodio i tu neku školu iz stare Jugoslavije od Dražena Rađe i tu atmosferu je preneo i sada na nas nove koji, pošto kad smo se razvojili, nastavljeno je tim trendom i Duda je bio taj, pošto je on vodio se onu staru, ja govorim uvijek staru Jugoslaviju, ali Jugoslaviju je vodio sad sa Kukočem, Rađom, Divcem, Draženom. I preno je taj... To shvatanje košarke,
prenove kasnije na nas sve koji smo to nasledili. Željko koji je nasledio od njega od 96. A Željko je najviše uticao na mene da iz mene izvuče najboljeg sebe što sam ja mogao dati u momentu da budem. Jer 2 godine u Partizanu, 2 u Benetonu, 2 u Panatiniku su i plus reprezentacije. A Željko nije nežan? Pa nije, on specifičnog karaktera, ali meni je odgovarao on zato što ja nisam bio tip igrača koji sam, ono, ajde sad, prebarac, ajde polako, ajde molim te, ajde ovako, ajde. Ja sam bio takav da je moralo grublje sa mnom. I da nije bio grublji sa mnom, ja ne bi bio to što jesu. I on me, uvek to spominjem, formirao, ali svaki period mog života ima određene te delove gde se formiram u nekog drugog, u neku drugu verziju sebe. Ali on mi je mnogo pomogao u tome. Da nije bio takav, ja bi bio ni upolo. A da li ste, pretpostavljam da pamtite i anegdote i da vam je bilo zaista divno i na pripremama? Pa dobro, ima tu raznih anegdota, neke nisu ni za TV, ne mogu da se spominju, ali stvarno non stop, kad provodiš zajedno, uvek razne smicalice, razne situacije postoje. To je sasvim... Ali zaista se osetilo to jedinstvo na terenu? Pa jeste, družili smo, i oni stariji i oni mlađi, uvek smo bili zajedno. A kažem, nije bilo ovih preživa, ovih telefona, ovo je napravilo totalan haos u druženju. Postali smo asocijalni. Ne vrednujemo više one jednostavne stvari, one sitnice. Svi mislimo da je u tom materijalnom, u tom nekom svetu. Živimo neki drugi život, svet, ne znam. A tad stvarno i kada smo izlazili, zajedno smo izlazili. Ja sam nasledio tih starih generacija koju muziku ću da slušam i da li ću nešto da pročitam ili da li ću negde da izađem i koju hranu ću da probam. Od njih sam to kupio. A to danas nije tako. Ja sad, ono, da bi rekao nekome, kaže šta ti priča, ne znaš ništa, ono, u smislu tome. Ne znam, bilo je romantičnije, da nazovem tako je. Meni a opet su uslovi bili ipak teži? Pa da se uspe, jeste. Daleko, daleko teže, ali smo bili gladni toga. A ovde sad ti je sve na izvolite, ali, ali opet moraš da uradiš sve ono što smo i mi radili. Ali postali smo lenji u ovim današnjim uslovima. Bore moje to tako viđenje. Sad, da li će neko složiti ili neće, nije ni bitno. A da li se čujete sa drugarima, odnosno iz reprezentacije, da li se viđete? Pa, ne sad da nešto organizujemo, ali kad se vidimo, ispričamo se. Ono. Ja to zovem, kad smo mi na nekom vrhunskim sportom, kad se baviš, ili, teško je da se družiš sa nekim koje, postoje 2 egomanijaka, kako kažem, onda je takmičenje da ko će... Da. I kad nešto drugo radimo, uvek neka doza takmičenja. I onda ti u suštini tražiš neku drugu vrstu ljudi da se družiš. Koji će te naučiti nekim drugim stvarima. Utakmica, okej, utakmica, družimo se, takmičimo se, ali želim malo nešto bude relaks, ne moram da se takmičim sa drugim egomanijom kako sedi preko puta mene. Od prilike tako vidim, ali ne, ispričamo se naravno onome što smo prošli, vidimo se, sve to, okej, ali... Ljudi, prijatelji su mi, nisu mi toliko iz sporta, ajde da kažem tako. Jasno, ali da li igrate košarku danas? Ne. Ne? Uopšte? Pa ne, ono, kad dođem na trening tu nešto, ako bacim nešto, ali ne, ono, pokušavam da utičem na te klinice na neki drugi način. Ali nisam, ono... Ne vuče vas? Pa ne, iskreno, ne, ono, ne da ne bi mogao, ne... Pa ne znam, ne toliko. Jer znam ako bi to krenuo, verovatno bi se povredio i nešto bi radio zato što bi me vuklo toliko daleko. A ne želim to da... Ako želim da se bavim nekim sportom, gledam nešto što nisam, čim se nisam bavio. Jednom periodu sam vozio bicikl. Čak sam došao do nekih 54 km od jednom da sam vozio. Naprimer, to me je ispunjavalo. Da sedem na bicikli i da ga vozim. Ono, da. A onda sam opet... Moj takmičarski duh u meni prevladao da ga vozim koliko mogu da pređem za sat vremena, koliko, što je opet postalo nenormalno. Nije ono rekreativno pa kao ajde polako, nego eto tako, sad me nešto, sad ne znam šta me sad me interesuo malo da možda ples, zato što nisam nikad
to bi sada radim ili da... Dobro, dojete ili zbog koordinacije bokse, ja na primjer bokse, da imam dva časa toga ili dva, na primjer, plesa. Mada ja ovoliki, koliki sam, ono, mora bi ono, niko da me ne vidi. Jer ono ranije bilo u osnovnoj školi da se prijavljivalo ko će se prijaviti na ples. I onda muškarci se nikad nisu prijavljivali nego devojčice. Bio je jedan koji se prijavio. I on je na kraju naučio da pleše, a mi svi kao nećemo, šta ćemo i to je za devojke, nije to to. I sad mi krivo što to tada nisam. I sad kad razmišljam šta bi sad, ja rekao sad bi to. I dve krajnosti. Pa ne, ali to, eto, to mi je nešto što bi voleo. Da naučim plešem valcer. E sad, to je neka tajna moja koja meni, ono, što me sad motiviše, šta bi radio. Valcer broj 2, eto, to ima... Moram da vas pitam i da li gledate košarku? Da li pratite? Pratite? Sad, kako sam se uključio, više gledam nego što sam ranije, ali gledam više... ove niže selekcije i pratim naravno sve ovo što se dešava i u našim velikim klubovima reprezentaciji, ali više sam ono uključen u te mlađe selekcije da vidimo šta tu možemo da uradimo da to poboljša. E, ali kako komentarišete zaista Nikolu Jokića? Prosto... Pa dobro, on je anomalija za sve i on je ljudi to neko ko je što ono stalno to komentarišu, ja obure Coca-Cola i šta, ali njegova inteligencija je super u odnosu na sve ostale. Vidi teren na drugačiji način, vidi ga sekundu brže nego bilo koji igrač, jer ja znam kako sam ja vidio teren, vidim kako on vidi. I vidim da on vidi daleko drugačije nego što sam ga ja. Ima tu slobodu, kreativnost, igra se toga i retko to ko može da. I onda je radio naravno zadnjih godina na sebi. Imate... Fenomenalan je, ona ne, stvarno dostiže nivoe, oduševljava me i stvarno vredi igrač koji, ono, kako bi rekao, platio bi kartu, da li 100 ili 1000 dolara gdje da ga gledaš. Zato što znaš da će se desiti nešto na utakmici što je nesvakidašnje i da uživaš u tome. Zato, toliko je poseban je. I prelepo nešto što se dešava njemu i drago mi je što mi kao Srbija imamo takvog igrača. I ukoliko se ne varam, i on je, i dosta, evo i vi ste, primjer da ste uspeli i ostvarili zaista vrhunske rezultate iz hobija. Pa jeste, da, ono, kažem, igrali smo se toga, nismo razmišljali ono što kažeš, da nam je materijalni deo uzrok, nego si bila posljedica. Više zbog tog druženja, putovanja, gdje ćemo da idemo, to je bilo, od onih prvih putovanja, ono, dok sam bio u Apatinu po Vojvodini, pa po tada Jugoslaviji, pa onda kasnije, eto, to me više oduševljavalo. A ono kasnije sve to došlo spontano. I, mislim, tako bi trebali svi da se ponašali, ali, kažem, vide, nije uvijek izvodljivo. Mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu i što hvala ste postavili kod nas u emisiji. Hvala vama isto. Poštovani gledavci, gledali ste emisiju Bez ustručavanja. Gost je bio naš proslavljeni košarkaš Željko Rebrača. Moje ime je Mirela Živković. Hvala vam na pažnji i doviđenja. Bez ustručavanja.